Dobar dan i dobrodošli na još jednu radionicu u Šansi. Ovaj put radimo sa mikrofonom da bi pokupili sav zvuk koji se ovde bude desio, da bismo imali kasnije za one koji nisu uspeli da dođu. Danas smo planirali da razgovaramo o tome šta da radimo ako imamo više neuspelih transfera ili ako nam više vantelesnih oplodnje ne uspe. I u toj temi želimo da razgovaramo sa lekarima iz pronatal grupacije. Oni su i danas naši gosti. Ja ću ih predstaviti ako ih niste već prepoznali, što ne verujem da je slučaj. Ali evo, sa nama je profesorka doktorka Sanja Sibinčić, direktorka, regionalna direktorka pronatal grupacije i svih pronatal klinika u regionu. Takođe tu je i doktorka Milica Ilić. Moram da se izvinim u ime doktorke Nikol Mardešić, koja nije uspela da dođe. Noćas kasno je javila da je dobila jako visoku temperaturu, tako da zapravo danas neće biti ovde, ali tu je doktor Adam Svoboda, ginekolog iz Češke klinike Pronatal. Tu nam je i Saša Vujnić, klinički embriolog, koji će nam pomoći da razumemo šta to embriolozi rade u laboratoriji. I genetičar, da, izvinjavam se, tu je Marčela Košarova, šefica genetske laboratorije u Praškoj klinici. Možemo i u vezi genetike nešto da pitamo, a sigurno sam, bit će pitanja. Bar ja ih imam sigurno. Hteli smo da vas pozovemo da razmislite šta bi moglo da se promeni u postupcima vantelesne oplodnje, pa ćemo drugi deo ove radionice posvetiti i vašim pitanjima i nekom vašem mišljenju kako bi to mogao da izgleda jedan postupak vantelesne oplodnje na neki vaš način. Recimo da sugerišete ovdašnjim lekarima da nešto promene i šta da promene. To je jedna od današnjih prilika. Što se tiče ovog plana, ove radionice, zamislili smo da prvi deo obuhvate predavanja prisutnih lekara. Oni imaju PPT prezentacije, malo će objasniti neke teme medicinske, nešto čime se oni bave, biće vrlo zanimljivo. A drugi deo smo, kao i obično, zamislili da vi pitate, a oni odgovaraju. Tako da ja ne bih više pričala, pošto zaista nije važno, nemam šta važno da kažem, oni imaju mnogo toga da kažu za vas i vi imate mnogo toga njih da pitate, tako da ću prepustiti mikrofon profesorki Sanji, jer ona će prvo govoriti. A ja sam tu malo da vas usmerim eventualno i da još naglasim, snimamo predavače, ne snimamo publiku, da budete potpuno opušteni i pitate sve što vas zanima. Mikrofon ćemo dodavati samo da bi bilo vaše pitanje zabeleženo na snimku. Toliko. Izvolite, Sanja. Hvala, Dragana. Dobar dan, poštovani članovi Udruženja Šansa za roditeljstvo. Nama je za nas zaista zadovoljstvo što smo ovdje i što ćemo moći približiti neke teme koje su vam interesantne. Željela sam samo još dodati da je sa nama i gospođa Marina Mišković, koja je koordinator za IVF pacijente, i ona će vam omogućiti da postavljate pitanje na srpskom i da prevodi naše predavače iz Češke, tako da neće biti nikakvih barijera u smislu komunikacije. A moj zadatak je da vam ukratko predstavim pronatal grupaciju, jer mislimo da je veoma važno da shvatimo svi zajedno benefite jedne grupacije i šta je to što doprinosi pacijentima. Znači, pronatal grupacija je u stvari dio pronatal medicon grupacije i upravo ova velika grupacija pokazuje moć i mogućnost liječenja pacijenata sveobuhvatno. U okviru to samo ću zamoliti. Da. Znači, sam Medicon, kome pripadaju pronatal centri, je jedna internacionalna grupacija koja je u stvari osnovana od strane čeških vlasnika, a primarni fokus je na zdravstvenoj skrbi pacijenata, ali također i na farmaceutičkim kompanijama. Ono što je bitno za Medicon grupaciju, da u okviru svoje grupacije posjeduje više od 40 specijalnosti koje se brinu o pacijentima. Karakteristično je da Medicon grupacija može da pomogne pacijentima od najranijeg stadijuma,
pa kroz cijeli život, tako da smo na neki način se zovemo kao partnerima za svaki period života. Ali ono na čemu je najveći fokus na onom što radi dio pronatal grupacije, a to je na sveobuhvatnoj njezi i pružanju zdravstvenih usluga ženama. U okviru svega tog su i centri za vantjelesnu oplodnju i tu je onaj fokus koji je vama zanimljiv i o čemu ćemo danas pričati. Kada su u pitanju pronatal centri, ovdje vidimo jednu šemu koja pokazuje da imamo sad u ovom momentu 11 centara koji se nalaze u EU i u regionu. Pronatal postoji, prvi pronatal centar je još prije 30 godina osnovan, to je znači grupacija koja traje, koja se razvijala i koja je prošla od onih najjednostavnijih pa na kraju i do veoma složenih procedura koje pruža pacijentima i koja je kroz sve te godine pokazala svoj kvalitet i sposobnost da pacijentima da što im je potrebno. Osim 11 pronatal centara, pronatal grupacija posjeduje i pronatal banku reproduktivnih ćelija. To nam je veoma bitno zato što je upravo ta pronatal banka potpisala sa našom državom ugovor tako da za sve pacijente kojima je potreban donorski program mogu da se naruče i poruče reproduktivni materijal iz pronatal banke koji je prošao sve genetske analize, tu je i naša genetičarka sa nama, koji je zatim prošao ne samo genetske, nego donori su prošli i sve druge medicinske potrebne analize kao i psihološke analize i tek na osnovu tog mogu da postanu donori i da se onda, da pronatal banka onda prihvata njihov reproduktivni materijal. Osim, znači, pronatal banke, koja ima ugovor sa našom državom. Imamo tu i kliniku za genetiku, što nam opet daje mogućnost da radimo niz drugih metoda koje potpomažu naše procedure i koji nas dovode do boljih rezultata. Ovdje je samo mali podsjetnik kako je nastajala pronatal grupacija. Prvi pronatal centar je oformen 1996. godine i do 2016. je razvijeno nekoliko centara u Češkoj. 2017. je došlo do proširenja pronatal centara, a 2018. je počelo formiranje centara u našem regionu. 2018. je prvo Medikoes iz Banja Luke ušao kao članica pronatal grupacije, zatim IVF poliklinika iz Zagreba. 2021. godine smo osnovali pronatal Beograd, centar koji ovdje radi. I sad, 2024. godine, upravo je otvorena Mija poliklinika u Rijeci, to je naš zadnji centar na ovim prostorima. Zašto nam je to bitno? Znači, jednostavno, menadžment pronatal grupacije je odlučio u jednom momentu jer je veoma mnogo pacijenata sa svih naših prostora bivše Jugoslavije iz regiona išlo u Prag, što i vi sami znate, i u Pragu su radili procedure. Međutim, da bismo bili dostupniji pacijentima i da bismo bili bliži pacijentima, onda smo odlučili da se pronatal grupacija otvori svoje centre, odnosno da uradi akviziciju sa najvećim centrima u regionu, tako da su centri koje smo, znači, u Hrvatskoj i u Bosni otvorili su u stvari bili centri koji su već imaju iskustvo od 25 godina i koji su po broju procedura i svojim rezultatima najbolji u tim državama. Međutim, nakon što smo otvorili pronatal Beograd, moramo da kažemo da za veoma kratko vrijeme, prema rezultatima koje vi pišete na portalima i svemu onome što nama dajete kao feedback, smo se pozicionirali kao klinika u koju imate povjerenja, što vam se zahvaljujemo ako je neko od vas bio kod nas kao pacijent, a i svim onima koji nisu bili, ali koji će možda imati priliku da čuju ovo predstavljanje. Što se tiče, znači, naše brige o grupaciji, mi smo osnovali i Pronatal akademiju. Pronatal akademija je jednostavno obrazovna ustanova i centar za obuku svih naših ljekara, svih naših sestara,
zdravstvenog osoblja, ali također i za obuku i treninge svih onih koji žele da se bave reproduktivnom medicinom. Ono što vama možda treba biti zanimljivo i što veoma često kažemo pacijentima, to je da mi imamo redovne online ljekarske konzilijume. To znači da o nekim komplikovanim slučajevima ne odlučuje samo jedan ljekar, nego 9 ljekara. Mi svakog utorka ujutru 8 imamo te ljekarske konzilijume za koje naši ljekari, evo koji su i ovdje prisutni, ih veoma vole i veoma su sretni što tu imamo mogućnost, jer bez obzira kad vi dođete, mi veoma često razmišljamo o vama. Znači, onog momenta kada vi odete iz ambulante, to ne znači da ste vi otišli iz naših misli. Mi se veoma često konsultujemo i između sebe razgovaramo o svemu, o svim vašim nalazima i onome što je bilo i mogućnostima i na koji način najbolje da pristupimo u sljedećem postupku, tako da ovi redovni online ljekarski konzilijumi značajno pomažu u tome. Osim toga, putem ovih konzilijuma updateujemo se na najnovija naučna istraživanja gdje svaki put neko od naših ljekara ima zadatak da prezentuje nešto što je najnovije trenutno izašlo i objavljeno. To nam također omogućava da radimo standardizaciju protokola i procedura, što znači da ćete biti slično ili potpuno isto tretirano sa protokolima ovdje ili u Zagrebu ili u drugim centrima, jer jednostavno mi radimo svi na isti način ili sličan način i to je ono što želimo da postignemo u potpunosti. Ono kada pričamo, na primjer, ima veoma često mišljenja o tom da pacijenti, moram i ja da kažem da sam ja nekad mislila da ne volim kada idem u neke zdravstvene ustanove koje su korporativne, koje u sebi imaju niz velikih klinika. Međutim, ono po čemu se razlikuje pronatal grupacija, pronatal grupacija jeste jedna velika korporacija, jeste jedna velika grupa koja ima moć da pruži mnoge procedure, ali je sastavljena iz klinika koje su osnivane prije 20-30 godina, iz klinika gdje su ljekari sa pacijentima rasli i koji znaju znači kako pacijent diše, kakvi pacijent ima potrebe, tako da smo željeli i to da prenesemo u naš korporativni svijet i smatramo da pronatal grupacija nije korporacija, nego da je jednostavno veoma bliska pacijentima i da bez obzira što se sastoji kao velika grupacija iz velikog broja centara, da je u stvari se bavi veoma individualiziranim protokolima i da ima specifičan pristup pacijentima. Ono što smo počeli u Beogradu prošle godine, to je takozvani holistički pristup vantjelesnoj oplodnji i trudnoći, koji evo godinu dana uspješno radimo i u drugim centrima, ne samo u Beogradu, ali odavde je krenula ta ideja i odavde smo počeli da idemo ka drugim centrima, a to je da posjedujemo holistički tim različitih stručnjaka koji je dostupan pacijentima i gdje pomažemo pacijentima da jednostavno pripreme svoje tijelo, svoj duh, svoj um, sve u jednoj cjelini, da bi što lakše odolili svim problemima i izazovima koji ih čekaju na ovom putu. U okviru tog i u Beogradu i u drugim centrima smo imali niz radionica gdje smo veoma intenzivno radili sa pacijentima, a danas evo i ova radionica, ovo gdje smo prisutni sa vama, jedan je od ideja našeg holističkog pristupa. I na kraju, znači, šta je vizija pronatal grupe? Vizija je izgradnja jedne snažne grupacije koja je usmjerena i fokusirana na kompleksno liječenje u oblasti infertiliteta. Želimo da ostvarujemo najbolje rezultate uz primjenu najnovijih inovacija i u medicini i visoke tehnologije. Također, želimo da napravimo sinergiju svih dostupnih znanja uz pomoć naših stručnjaka i ljekara u primjeni individualiziranih protokola tokom liječenja. Bavimo se istraživačkim radom i edukacijama. Trenutno nam je jedan veoma veliki projekat aktivan koji ćemo najvjerovatnije da radimo. Sad smo u fazi dobijanja i sredstava iz Europske unije gdje ćemo da radimo sa nekim fakultetima i sa drugim klinikama, a znači ideja potiče iz Beograda. I ono što zaista želimo, to je da budemo što bliži, što dostupniji pacijentima, jer sve tehnologije, sva znanja nemaju značaj ukoliko to nije dostupno pacijentima i ukoliko vi nemate mogućnost da to koristite. Tako da
Danas, evo, drago mi je da mogu da vas pozdravim, gdje smo zajedno sa Udruženjima Šansa za roditeljstvo napravili ovu radionicu i evo tu smo, dostupni smo vama za sva pitanja, znamo da je tema ova koja najviše boli, jer sve je super kada je embrio transfer uspješan, kada dođe do trudnoće i rođenja bebe, ali šta dalje kada imamo neuspješne transfere, pa šta dalje kada imamo više neuspješnih embrio transfera, tako da mi smo vam danas na raspolaganju da zajedno sa vama pričamo o svemu što vas interesuje. Hvala vam i evo želim zaista da danas vam bude ovo jedan inspirativan dan i da zajedno sa nama dođete do zaključaka koji su vam potrebni. Hvala. Hvala, profesorka Sanja. Sada ćemo pozvati doktora Adama Svobodu da predstavi svoju prezentaciju. Sad će to Aleksandar sve da nam reši. Tak, dobrý den. Já jsem Adam Svoboda. Pracuji jako lékař v Praze a v Pronatal Repro v Českých Budějovicích. Nemluvím srbsky a proto děkuji, že tady mám Marinu, která mi bude tlumočit. Samo da... Jesam sada. Dobar dan, to je doktor Adam Svoboda koji radi kao doktor, ginekolog u klinici u Pragu i u drugom gradu, u drugoj našoj klinici, Česke Budjovice, tako da će tu da bude za vas, da vam predstavi svoju prezentaciju i naravno kasnije i za, ovaj, za pitanja i za konsultacije. Budeme se věnovat tomu, co dělat po neúspěšném embryotransferu a začneme takovou jako trochu statistiky. Prvo ćemo, naravno, tema je šta raditi nakon neuspešnog transfera. Počet ćemo prvo, malo ćemo statistikom da počnemo, a kasnije ćemo sa nekim drugim temama. Nejdůležitější faktor, který souvisí s úspěšností embryotransferu, je věk ženy. Ten můžete vidět tamhle dole v té tabulce. Vlevo je sloupeček s úspěšností, respektive živě narozeným dítětem po embryotransferu. Ono što možete da vidite na ovom grafikonu je ova dole linija je neuspešni transfer, vidite sami pobačaj, a ova iznad je već oni koji su uspešni. Vidite že s narůstajícím věkem klesá úspěšnost těch embryotransferů a vice versa naopak stoupá počet potratu, respektive příčin potratu, a to je aneuploidie. Ono što je važno, da vidite, što je najvažnije, da vidite da sa godinama se povećava mogućnost pobačaja, a sa druge strane se opet raste taj embrioni koji su aneuploidni, znači koji u stvari neće dovesti do trudnoće. Odnosno, sa godinama prosto raste broj pobačaja s jedne strane i broj aneuploidnih embriona. Aneuploidie je nesprávný počet chromozomů, je to taková jako velká genetická vada, ještě se o tom budeme zmiňovat později. Da biste samo bili, da bi vam bilo jasnije šta u stvari ova reč aneuploidije znači, to je u stvari, to su oni embrioni koji imaju neki hromozomni, neku mutaciju, znači neki problem u tom genetskom smislu, da biste imali predstavu šta u stvari ta reč znači. Když se podíváme, jak je to s darovanými vajíčky, tak můžeme vidět, že ta úspěšnost transferu i u starších žen, řekněme 40+, je pořád stejná, když použijeme to darované vajíčko. Kada vidite, ovde sada kada govorimo o doniranim jajnim ćelijama, možete na ovom grafikonu da vidite da je ta uspešnost sa doniranim ćelijama i dalje isto dosta visoka, zato što se radi u stvari o jajnim ćelijama mlade žene. Čili jinými slovy, použitím darovaných oocytů můžeme v podstatě tu ženu, byť 45 letů, vrátit do jejího optimálního reprodukčního věku, což je nějakých mezi 20 a 30 let. Ono, što sad je doktor rekao, da to u stvari praktično znači da sa žena koja otprilike recimo ima 45 godina, možemo sa
korišćenjem donacije, odnosno doniranih jajnih ćelija, da realno vratimo u te godine kada ta uspešnost je mnogo veća, bez obzira znači, na njene realne godine koje ima. Víme tedy, že ta úspěšnost nejvíc závisí na věku ženy, ale v poslední době zjišťujeme, že i věk muže je také podstatným faktorem. Naravno, to već otprilike znamo da je veliki uticaj na uspešnost su reproduktivne godine kod žene. Ali u poslednje vreme se dosta statistika pokazuje i studija da je i kod muškarca godine i da je vrlo bitan na njegov spermogram i godine su veoma važne, takođe utiču na uspešnost odnosno da dovede trudnoći. Abych popsal trochu ten graf, tak vlevo je vidět úspěšnost, dole jsou skupiny nebo věkové skupiny žen. Ovo dole, to su godine žene, a levo je, Vlevo je uspješnost. Aha, uspješnost je ovaj levi grafikon, ovaj donji su godine žene. Tu možete otprilike da vidite kako se razlikuje, kako u odnosu na te reproduktivne godine raste ili ta uspješnost se smanjuje. A ti barevné sloupečky, to su pak jednotlivé skupiny, vjekové skupiny mužu. A opet s druge strane, vidjet ćete gore sa desne strane, to su godine muškarca i kako i u odnosu na te godine muškarca i oni imaju uticaj na uspešnost, odnosno dovođenje do trudnoće. Tako da u principu i doktor hoće da kaže da i naravno i reproduktivne godine kod žene su bitne, najbitne, ali je i godine kod muškarca su važne da bi došli do uspešnog i do dobrog kvalitetnog embriona. Další nepříznivý faktor je, že my nevidíme, co je uvnitř těch embryí. Tady vidíme krásné embryo, ale my prostě nevidíme dovnitř. Takhle si jenom čistým pohledem pod mikroskopem. Ovo je sada prikaz embriona, morfološki prikaz embriona, a ono što je bitno da se naglasi, da prosto embriolog vidi morfološki i vidi kvalitet embriona, ali ne vidi se ta genetika, znači ne vidi se unutra hromozomno kako izgleda sam taj embrion, koja je važna u svemu. To konec konců dokládá tento graf. I když máme krásně vypadající embryo, tak furt je asi 44% šance, že nebude euploidní, že nebude v pořádku. Ono što je važno naglasiti da jako izgleda embrion odlično, da je u tom stadijumu, recimo blastociste, da je stvarno vizualno-morfološki veoma dobar, ali i dalje se ne zna da ta genetika samog embriona koji definitivno utiče na to na uspešnost i tu možete da vidite i po grafikonu u odnosu na godine koji je procentalno uspeh. A naopak na druhé straně i špatně vyhlížející embryo má furt 25% šanci, že bude v pořádku. Ale opet da ne bismo gubili svu nadu, s druge strane ovdje vidite i u tom smislu da ipak i to 25% ta embrion ima šansu da dovede do trudnoće za uspeh. Co s tím tedy? Musíme pracovat s tím, co máme, jaké buňky získáme od svých klientů a je jasné, že rejuvenace není možná, aspoň ne pohlavních buněk a určitě ne u nás v České republice. Ono što je sada moramo, mislim, je sama rečenica pokazala da moramo da koristimo ono, da radimo s onim što imamo. Činjenica je takva da prosto moramo da se potrudimo da svim silama da uradimo da te gamete, odnosno te jajne ćelije i embrione koje imamo, i da sa njima radimo. Ono što je recimo u Češkoj za sada još nije dozvoljeno, ta rejuvenacija, odnosno takozvano omlađivanje, još uvek nije moguća za sada, ali prosto znači poenta je u tome da moramo da radimo sa onim gametima, sa onim materijalom kojim imamo. Takže, co můžeme udělat pro optimální stimulaci pacientek? Zaprvé vybereme správný stimulační protokol.
ovde vidite šta je u stvari cilj kod van telesne sa sopstvenim jajnim ćelijama, je prvo da moramo da odredimo, odnosno doktor mora da odredi na osnovu svih analiza koje naravno mora da ima prethodno pravu i ispravnu stimulaciju, odnosno protokol, terapiju kojom bi se stimulisali jajnici. Snažili jsme se neměnit receptivitu endometria a neměnit, respektive neovlivňovat luteální fázi. Samim tím, opět z druhé strany, mora da se obrati pažnja da se ne utiče na receptivnost endometrije sa jedne strane, a sa druge strane da se ne poremeti ta lutealna faza. Da bude takav protokol da prosto to sve prosto iskoristimo najbolje i da dobijemo najveći i najkvalitetnije jajni ćelije koje imamo. Tohle je trochu abstraktní a řekněme si teda, co můžeme konkrétně dělat. Ovo sad je bilo otprilike abstraktno, ovo su faktori koje možemo da uradimo i koje u stvari bi trebali da uradimo ukoliko eventualno da ono što smo od početka govorili, kada bi bio neuspešen transfer, šta u stvari možemo dalje da obratimo pažnju da bismo poboljšali i povećali tu šansu. Můžeme se snažit ovlivnit kvalitu vajíček a počet vajíček, proto tak často měníme ty stimulační protokoly, snažíme se najít ten optimální pro danou pacientku? Kao prvo, da se potrudimo da poboljšamo kvalitet ocita, odnosno jajnje ćelija, time što ćemo da promenimo protokol za stimulaciju, da promenimo doze, da koristimo kratki, dugi, sve zavisi od toga, naravno, od prethodne anamneze, od reakcije, od prethodnih, tako da je to prvi bod, da se potrudimo u odnosu na trenutno stanje i prethodno da se pripremi najbolji protokol koji ima najveću šansu da prosto dovede do najboljeg rezultata. Dále se snažíme ovlivnit kvalitu spermií, a to sice takovými obecnými, řekněme lifestyleovými opatřeními, správný životní styl, dostatek pohybu, správná strava, dost vitamínů, žádné přehnané saunování a podobně. Ovo po dva, naravno možemo da probamo da utičemo i na kvalitet spermatozoida kao prvo, zdrav način života, fizička aktivnost, ishrana, u tom smislu kao prvo, to svakako može da utiče na promenu i na poboljšanje kvaliteta sperme. Co se týká laboratorních metod, tak metodou ICSI a metodou MSS, čili intracytoplazmatická injekce spermií a microfluid sperm sorting, dokážeme také ovlivnit a tedy zvýšit tu kvalitu spermií. Sa metodom ICSI i sa metodom microfluid sperm sorting su dve metode koje takođe pomažu i povećavaju tu šansu da prosto se poboljša, odnosno da se nađu najkvalitetnije spermatozoidi. Dále se snažíme ovlivnit nebo hledět na kvalitu embryí. Prodloužená kultivace, to je naprostý základ v podstatě všude v pronatalu, doporučujeme to všem klientkám. V podstatě tím ušetříme té klientce spoustu peněz a eventuálně času s případnými neúspěšnými transfery. Pored ovog kvaliteta jajnje ćelija, kvaliteta spermatozoida, treće je da se radi na poboljšanju kvaliteta embriona, to je svakako produžena kultivacija, odnosno čekanje tog stadijuma blastociste, recimo u pronatalu, u Češkoj, svugde se trudimo da većinom koristimo samo tu produženu kultivaciju kao jedno i drugo. A druhá metoda je PGTA, čili preimplantační genetické testování na aneuploidie. O tom se zmíním ještě za chvilku. Druhá metoda je taj PGT, to je u stvari preimplantacijsko ispitivanje na samim embrionima. To je isto jedna od metoda koja može da prosto poboljša i da poboljša kvalitet, odnosno da odaberete najbolje embrione, a to ćemo malo kasnije detaljnije. Pak se snažíme ještě ovlivnit kvalitu dělohy, a to můžeme jednak hysteroskopicky, pak odběrem biopsie endometria, vyšetřením NK buněk a plazmatických buněk, eventuálně ERA testem, k tomu ještě něco řeknu.
Kao četvrto, možemo da sa druge strane utičemo, odnosno da probamo da poboljšamo kvalitet endometrije, odnosno materice, a to može neke od metoda koje mogu tu da pomognu su histeroskopija, biopsija endometrija, odnosno NK ćelije, plazmatične ćelije, eventualno ERA test. O tome će doktor još nešto da kaže. To su... V současnosti ten ERA test dostal červenou od ESHRE, takže vlastně už jako není doporučovaný, nepřináší žádný benefit pro klientky. Zato smo i ovde napisali eventualno ERA test, zato što sada je posljednjem tom ESHRE organizaciji taj test dobio, što kaže doktor, crvenu, odnosno nije preporučljiv, da to kažem najblaže, zato što se videlo iz prethodnih nekih iskustava da ne donose nikakve rezultate. Tako da u principu da, moguće, ali većinom se više ne preporučuje. Dál se budu věnovat hysteroskopii. Je to tedy metoda zobrazení dutiny děložní. Ovo sad je deo vezan ono što smo pričali kao poslednje o histeroskopiji. To je u stvari ispitivanje materične šupljine. To otprilike verujem da znate. Je bezpečná, je rychlá, snadná, nenákladná. Prvenstveno, da biste znali, ona je bezbedna, vrlo brzo to sve ide, tako da nemate razloga da kratko traje, tako da to je nešto što se u stvari uobičajeno radi kao jedna od prevencija, odnosno poboljšanja kvaliteta, odnosno povećanje šans. Pomáhá nám lépe zobrazit nitroděložní patologie, jako jsou polypy nebo myomy nebo adheze, které můžeme rovnou i v jednom kole odstranit. Ovom histeroskopijom možemo pouzdano da otkrijemo razne patologije tipa polipa, mioma, adhezije i već istovremeno, znači pored te dijagnostičke histeroskopije, moguće uraditi odmah i tu operativnu i sve što je to odstraniti istovremeno. Určitě je plně indikovaná po více jak dvou potratech, více jak čtyřech neúspěšných transferech anebo při ultrazvukovém nálezu. Većinom se preporučuje ili kada je više neuspešnih vantelesnih ili eventualno ukoliko imate jedan ili dva spontana pobačaja ili naravno ukoliko ultrazvuk pokaže da je ta potreba, tako da je to svakako onda obavezno uraditi. Jak možemo ovlivniti lutealnu fazi, tak co děláme velice často, hlavně v případě opakovaných neúspěšných transferů, je, že odebíráme progesteron v době kryoembryotransferu. Ovo se tiče ove lutealne faze. Šta se u stvari može uraditi kao jedna od mogućnosti je posle više neuspelih transfera da se proverava češće vrednost nivoa hormona progesterona. Děláme to, protože víme, že když je koncentrace pod 9,2 nanogramy na mililitr, tak je třeba ještě dodat gestageny progesteron jiným způsobem, než jak si ho toho času pacientka zavádí. Ovo prvo još da napomenem da se ovo većinom radi o postupcima sa zamrznutim, znači krioembrio transferima i ukoliko je ta vrednost manja od, vidite dole, 9,2 nanograma, tako onda se preporučuju injekcije Prolutex, Depo, Progesteron, sad kako gde. Je treba podat tu injekční formu, čili typicky ten Prolutex, jednu injekci denně. To znači da ove progesteron, utrogestan koji se većinom inače dobija, u tom slučaju nije dovoljan, pa zato mora da se doda još i u obliku injekcije. Teď se vrátim k tomu PGTA. Sada ono što smo pomenuli ranije, ta preimplantacijska genska ispitivanje, tako malo par rečenice o tome. Víme, že až 70% žen ve vyšším věku, tím myslíme 38-39 a víc, nebo že až 70% embryí v tomto věku je aneuploidních. Kod žena otprilike iznad 38 godina se prokazalo da je više od 70 embriona
70% embriona aneoplodnih, odnosno neće dovesti do trudnoće. A kouzlo v tom PGTA je, že my dokážeme vyšetřit ty embrya a zjistit, jestli jsou euploidní nebo aneuploidní. A ono što u stvari tim, tom genskim ispitivanjem, tim PGT-em, u stvari možemo da uradimo, da prethodno na tim dobijenim embrionima ispitamo i odredimo koji su u stvari ti embrioni euploidni, a koji nisu, koji su aneuploidni, odnosno koji neće dovesti do trudnoće. Pokud jsou euploidní, čili mají správně všechny chromozomy ve správném počtu, tak víme, že ta úspěšnost transferu je stejná zase jako při použití toho darovaného vajíčka nebo jako při transferu v optimálním fertilním věku. Ukoliko jsou ty embryony euploidní, onda ta úspěšnost je ista kao kod žena koje imaju optimalne reproduktivne godine, da tako nazovem, ili u donaci jajne ćelije. Znači, ukoliko prosto su već euploidni, onda ta šansa je mnogo veća. Takže díky tomu my dokážeme vlastně rovnou vyřadit ty embrya, která jsou předurčena k neúspěchu. Ono što je važno pomenuti, sa ovom metodom PGT prosto već unapred tim ispitivanjem može da se odrede embrioni koji su dobri za embriotransfer, a koji definitivno znamo da su aneuploidni, i time se skrati to vreme koje bi eventualno morali da gubimo u tim transferima za koje prosto na kraju bi svakako bili neuspešni. A šetříme tak našim klientům čas, stres i peníze spojené s neúspěšnými transfery. A time uštedimo vreme, financie, stres, razočarenja i tako dalje, i tako dalje. Na závěr, musíme tedy, když se stane opakované neúspěšné embryotransfery, tak se musíme ohlédnout zpátky, eventuálně něco doplnit, změnit podle toho, co jsme si už řekli. Ono, ovo je kao zaključak, ono u stvari što posle neuspelih transfera, jednog ili više neuspelih transfera, moramo da prekontrolišemo određene parametre i da time poveća, o kojem smo već otprilike pričali, da bi se time povećala mogućnost uspeha u narednom postupku. A možeme nabízet pacientkám to PGT, které tedy zvýší šanci na další úspěšný transfer. Ono što u stvari možemo da uradimo je da kao jedna od mogućnosti je upravo ta metoda PGT, odnosno preimplantacijsko genetsko ispitivanje na embrioni. Zároveň vyšetřit dělohu hysteroskopicky, eventuálně tím odběrem NK a plazmatických buněk, a kontrolovat luteální fázi, čili tu hladinu progesteronu. Naravno, opet se vraćamo na to, ispitati matericu histeroskopijom, obratiti pažnju na taj deo i, kao već smo pomenuli, i ta luteana faza, odnosno kontrolisati i pratiti nivo progesterona. To je vše. Děkuji za pozornost. Hvala na pažnji. Hvala, doktore. Sada pozivam doktorku Milicu. Možete vi govoriti? Da. Dobro, kako ste se vi... Šta kažete? Ko će govoriti? Ne, ne znači. Dobri. Dobar dan. Já taky budu mluvit česky a moc děkuji Marině za tlumočení. To jste předpokládám rozuměli, takže chci da priča česky a já ću da prevodim. Já pracuji v genetické laboratoři Pronatal od roku 2002. Doktorka je jinak náčelnice genetické laboratorie u Češkoj, Pronatalu, i radí tam od 2002. godine, to znači da ima veliko iskustvo.
Byli jsme, Pronatal byl první IVF centrum v České republice, které mělo vlastní genetickou laboratoř. Ono što je važno da napomenemo da je Pronatal bila prva klinika koja imala svoju genetiku, svoju genetsku kliniku, prva u Češkoj. Protože na začátku 21. století, už v 90. letech minulého století, bylo jasné, že genetika je důležitou součástí léčby neplodnosti. Ono što treba napomenuti da još početkom 90. godina je bilo jasno da je genetika veoma važan faktor u lečenju neplodnosti. Tako da se zbog toga prosto počelo obratiti pažnja i na taj deo. Když se podíváte na obrázek mladých krásných žen, nikdo by mezi nimi nehledal nějaké abnormality nebo nějaký genetický problém. Vypadají všechny zdravě a hezky. Kad vidíte ove lepe, mlade, vesele žene, niko tu ne bi mogao sa strane da pretpostavi da neko od njih može da ima neku genetsku mutaciju, anomaliju ili neki genetski problem. Je ich tam 11, těch žen, a je velká pravděpodobnost, že aspoň jedna z nich bude mít nějaký problém na úrovni chromozomů. I tamo ich je 11, a doktorka kaže, da je najrealnije i najverovatnije da od tih 11, bar jedno od njih ima neku genetsku mutaciju ili neki problem na nivou chromozoma. Chromozomy jsou molekuly DNA, které jsou v buněčném jádře a nesou kód života, nesou geny, které rozhodují o tom, jak se bude vyvíjet embryo. Chromozomy jsou stvari molekularna fáza, da, i oni su stvari, kao što doktorka lepo kaže, kod života. I one nose tu informaciju kako će se razvijati taj embrion i uopšte plod i dalje. Prosto su veoma važan deo, kao što lepo kaže, kod života. A pokud ten manuál, ten kod života není správný, tak se embrion nevyvíjí dobře. A ukoliko taj kod života, da ga tako nazovemo, taj gen, nije u redu, onda neće se razvijati i dalje plod, odnosno životne. Nahoře vedle obrázku vidíte normální ženský kariotyp, to jsou sestavené chromozomy podle čísel a správný počet chromozomů je 22 párů chromozomů, autozomů, plus dva pohlavní chromozomy. Takže v každé buňce je 24 chromozomů. Ovdje gore vidíte normálno ženský kariotyp i svaký kariotyp mora da ima 22 pára chromozoma i još 20 chromozoma. 23 páru. 23 a plus páry, koji je polni, da. Tražím pravo. Co může nastat a nemá to žádný vliv na zdraví toho člověka, který tu genetickou abnormalitu nese, jsou translokace nebo nějaké přestavby chromozomů, kdy je objem těch genů, máme všechny geny, ale máme je na jiných místech, než je norma. Ono što može da nastane, da nekom od tih gena da se pojavi translokacija. Svi mi imamo neke gene, ali svi imamo taj obim i je to kod svakoga od nas drugačije postavljen. To jsou takzvané balancované translokace a nosiči těch balancovaných translokací jsou zdraví, ale nastane problém v době, kdy chtějí mít dítě. Inače, one se nazivaju balansovane translokacije, a nosioci tih translokacija su zdravi, ali može da se desi da, ukoliko žele da imaju decu, da nastane problem. Protože vznikající vajíčka nebo spermie mohou mít
chybějící nebo nadbývající počet chromozomů nebo chromozomálních úseků. Može da se desi da ili jajne ćelije ili spermatozoidi imaju neki hromozom višak ili neki hromozom manjak od ovih koje smo pominjali da je neophodno da postoje da bi taj embrion, odnosno plod, bio u redu. Čast toho hromozoma. Čast toho hromozoma, znači deo tog hromozoma. Některé profese jsou rizikové, například lakírníci, kadeřnice, radiologičtí laboranti mohou mít tou svojí profesí ovlivněné i své chromozomy. To vidíme na posledním obrázku stečené chromozomské aberace. Ovdje vidimo, piše ove stečene hromozomske aberacije, to su recimo neke profesije kojima se bavimo, kao što je oni koji se lakira, frizeri, koji su u blizini radioaktivnih nekih materijala, bave se radijacijom, može da se desi da prosto to na njih utiče tako da se ti hromozomi pojavaju u ovom obliku. Stejně jako po onkologické léčbě. Ili narodno nakon onkološké léčení. K tomu, aby vzniklo zdravé embryo, musí mít správný počet chromozomů a rodiče musí být geneticky vyšetření, abychom zjistili, zda nehrozí riziko vzniku abnormálního embrya. Prvenstveno mora roditelji da budu ispitani prethodno da bismo otklonili tu mogućnost već u startu da ne postoji rizik da dobijemo embrion koji, da nazovem tako, nije u redu. Tako da to je prvi neki korak koji je potrebno da se uradi. Protože to riziko není zanedbatelné. Jer taj rizik je dosta poprilično veliki. Možná bych mohla říct takový případ pacientky, která absolvovala 17 embryotransferů, kryoembryotransferů a pořád nemohla otěhotnět. Sad će doktorka, da bi vam bilo to jasnije, dati primjer. Imali smo par pacijentkinju koje je prošlo 17 neuspešnih transfera i po aspiraciji i kriotransfera. 17 neuspešnih. Poté byla vyšetřena u nás v genetické laboratoři a zjistili jsme, že je přenašečka balancované translokace. Změnil se postup při léčbě, embryo bylo vyšetřeno a přenesli jsme jí jedno vyšetřené balancované euploidní geneticky zdravé embryo a paní porodila zdravé dítě. Na kraju su promijenili taj pristup, uradilo se prosto gensko ispitivanje te balansovane translokacije. Odabralo se embrion koji nema tu translokaciju koja je kod gospođe pronađena i ona se zatrudnila, dobila je zdravo dete i prosto rešio se taj problem, a prethodno je imala 17 neuspešnih. Jenom to paní stálo 5 let života, 17krát byla zklamaná, několikrát se stimulovala, takže kdyby to vyšetření genetické bylo provedeno hned na začátku, tak její cesta k dítěti mohla být mnohem kratší. Prošlo je 5 godina u tom neuspešnim transferima, razočarenjima, 17 postupaka, da se to ranije nekako odbratila pažnja i da se uradilo genetsko ispitivanje, ona bi mnogo ranije bila trudna i ne bi morala da prolaze kroz ta silna razočarenja, stres i sve ono što prosto, što je sigurno prolazila kroz to, odnosno oni kao par. Takže vyšetření embryí provádíme jednak na počet chromozomů, ale i v případech, kdy už je známý nějaký genetický problém u rodičů.
Znači, ispitivanje može da se radi u dva smjera. Ili u broju hromozoma, to je jedno, ili ukoliko unapred znamo da neko od roditelja ima neku genetsku mutaciju, onda se direktno, odnosno ciljano ispituje i ta genetska mutacija da bi se time otklonila ovaj, takav eventualni embrijen. Jenom prvo takové dokreslení nebo znázornění. Vlevo vidíte buňku, uvnitř to šedé je jádro. Jádro obsahuje DNA. Ta DNA je vidět v dalším obrázku, rozmotaná vpravo dole, rozmotaná, stáčí se, kondenzuje a vzniknou chromozomy. A na úrovni chromozomů, což je ta struktura uprostřed druhého obrázku, na úrovni chromozomu pracuje cytogenetika. A molekulární genetika pracuje na úrovni nukleotidů, na úrovni genů, na úrovni mutací. Ovde vidíte ćeliju, a ovde vidíte u stvari tu molekularnu genetiku, tu kako u stvari... Sam musíš mi to opakovat. Tady jsou... Jádro. Jádro. Tady vlastně tu pravou. Pravou. Toto je DNA. Vlákno DNA. Ovo je vlákno DNA. DNA, da. A unutra je prosto taj chromozom. Tu vidíte konkrétno kako to... Ovaj, tu citogenetiku i tu molekulnu. Ovde okolo s ovom strelicom to je to DNA. Čisto kao primer, da byste viděli. Takže cytogenetici počítají chromozomy a dívají se na jejich strukturu. Cytogenetici, oni računají te chromozome i proveravují strukturu chromozoma. Vyšetření se provádí na lymfocytech z periferní krve, na bílých krvinkách. Ispituje se bele krvna zrnca, to se ispituje. A molekulární genetika vyizoluje DNA, je v roztoku ta DNA, a s tím roztokem pracuje molekulární genetika a molekulárně genetickými metodami hledá změny, abnormality, mutace na úrovni DNA. Ono što u stvari radi ta molekularna genetika, da time što prvo izoluje, a posle gleda te promene, mutacije na tom urovni, na nivou DNA. To radi, to je na to skoncentrisana ta molekularna genetika. Tak, teď možná trochu přeskočím. Na tomto obrázku je vidět biopsie blastomery střídenního embrya a biopsie trofektodermu z blastocysty, což je pětidenní embryo. Sa levé strany můžete da vidíte embryon, trodnevní embryon, a sa desné strany biopsiju, a sa desné strany biopsija blastociste, to znači embryona pětog dana kultivácie. Před 20 lety jsme vyšetřovali jednu buňku z embrya, střídenního embrya. Pre 20 godina se radila, ispitivala se jedna ćelija i to iz embriona tog trećeg dana. To je bilo ranije, se pre par godina tako radila to genetsko ispitivanje, znači iz jedne ćelije i embriona kod trećeg dana razvoja. Embryo třetí den svého vývoje obsahuje 6 až 10 buněk, a jedna buňka se odebrala, ničemu to nevadilo, ty buňky jsou rovnocenné, takže embryu nic nechybělo a v té jedné buňce se v podstatě cytogenetickou metodou vyšetřil počet chromozomů. Pošto embryon, koji je trećeg dana razvoja, ima otprilike 6 do 10 ćelija, uzela se jedna ćelija, tom embrionu ništa to nije smetalo, prosto on se delio i dalje i onda se citologijom ispitivala ta jedna ćelija. To je bilo ranije, se tako radilo. Vyšetřovali jsme takzvané nejnebezpečnější chromozomy, které způsobují
narození postiženého dítěte. Ispitivali se ti naj, da kažemo, najvažniji, najozbiljniji hromozomi koji bi mogli da utiču na rođenje ili na dete u smislu ploda. Sindromi. Sindromi, da. Znači na ti najčešći i najvažniji sindromi. Vešetrovalo se 8 hromozoma. Da, da, ono što je znači tada iz tog trodnevnog embriona, iz te jedne ćelije, i se ispitivalo 8 hromozoma. Transfer mogao biti 5. den. I time je taj transfer mogao da bude u tom istom ciklusu, u tom istom mesecu, 5. dan kao razvoja i kultivacije. V současné době je na celém světě používaná metoda NGS. Danas je to sasvim drugačije. U celom svetu se koristi metoda koja se takozvana NGS. Je to molekulárně genetická metoda, která umí vyšetřit všechny chromozomy. To je molekularna genetska metoda koja, za razliku od prethodnih godina, može da ispita sve hromozome. Znači, prethodna je mogla 8, a ova sada može sve hromozome. Vyšetří všechny chromozomy v odebraných buňkách trofektodermu. To ispitivanje svih tih hromozoma za 5. dana, znači u tom stadijumu blastociste. Takže ta informace je kompleksní. Ono što je u stvari važno i što je bitno s time što je to 5. dan, što imamo više tih ćelija za ispitivanje, što se naravno ispituju svi hromozomi, samim tam informacija koju dobijamo, odnosno rezultat je kompleksna i kompletna. Když se z buňky odebere 5 až z embrya, když se z embrya odebere 5 až 10 buněk trofektodermu, tak se zbytek embrya, ta plastocysta se zamrazí, vitrifikuje, což je velmi úspěšná metoda. Kada se tog 5. dana, pošto ta blastocista ima veliki broj ćelija, se izabere od 5 do 10 tih ćelija i daje se na gensko ispitivanje, zamrzne se ta embrion blastocista metodom vitrifikacije i to je apsolutno sigurno i nema nikakav uticaj na kvalitet tog embriona. To je isto važno da se napomenu. Odebrané bioptáty, buňky, se dají do zkumavky a v genetické laboratoři je vyšetříme. Te ćelije koje se izaberu, one se posle, daju se naravno da je provetice posebne za to određene i u genetskoj laboratoriji, na toj našoj klinici za genetiku, se ispituje ti hromozomi. A čekáme, až se nám nazhromáždí 24 embryí, protože ta metoda je postavená na 24 embryí, takže ta doba vyšetření je třeba 3-4 týdny, než žena dostane výsledek. Pošto je ta metoda takva da mora da se koriste, da imamo 24 embriona koje se ispituju, tako da samim tim mora da se sačeka određeno vreme. Otprilike to traje nekih 4 nedelje, otprilike oko mesec dana dok ne dobijemo rezultat tog genetskog ispitivanja. Má to svoju výhodu, protože podle některých studií, když je přenos embrya provedený v následujícím nebo v některém z následujících cyklů ženy, tak je i vyšší úspěšnost implantace. Ono što često pitaju pacijenti je da boje se toga da li je to dobro da se sačeka sljedeći ciklus i tako dalje. Naprotiv, iz raznih studija koje su rađene u prethodnom periodu, već duže vreme, je u stvari došlo do tog zaključka da je čak mnogo veća, bolja implantacija kada se prosto sačeka posle tog stimulisanja jajnika, kada se sačeka taj mesec, kada se telo smiri i kada se u sljedećem mjesecu ili nekom od narednih polako priprema u stvari organizam na takozvani taj embriotransfer tog zamrznutog embriona koji je dobar genetski. A na tomto posljednjem obrázku jsem chtěla ukázat,
že opravdu embryolog nevidí kvalitu embrya. Vlevo vidíte tři krásná embrya, dovnitř vidět není. Z prvního embrya by se narodila zdravá holčička, z druhého embrya zdravý chlapeček a to poslední třetí embryo, kdyby bylo přeneseno, tak by se vůbec nenarodilo. Ovde sa leve strane vidite primjer tri dobre morfološke, znači u embriološkom smislu, dobra i kvalitetna embriona. S obzirom da se ne vidi unutar ta genetika, doktorka je htjela da da primjer, ovaj prvi embrion, tu ta je dobar, tu bi se rodila devojčica, ovaj drugi, tu bi se isto je dobar i u tom genetskom i u tom morfološkom, embriološkom smislu, tu bi bio dečak, a ovaj poslednji koji izgleda isto tako dobro i kvalitetno u tom embriološkom smislu, ne bi doveo do trudnoće, zato što tamo ima višak ili manjak nekih hromozoma. Takže na základě těchto výsledků, těchto obrázku, těchto grafů, potom doporučíme nebo nedoporučíme embryo k transferu. Na osnovu tog rezultata, znači posle tih mesec dana što čekamo rezultat, dobijemo takav rezultat za svaki embrion posebno koji se ispituje i na osnovu tog rezultata preporučimo samo onaj embrion za koji smo sigurni da je dobar u tom smislu i da može da dovede do trudnoće. Tak tady jsem vám jenom chtěla ukázat náš kolektiv. Je to kolektiv genetické laboratoře, cytogenetici i molekulární genetici a všichni jsme si vědomi toho, že naše práce je služba pacientům a že jsme součástí týmu a to je pro nás velice důležité. Da, ovo je, doktorka htjela, ovo je simpatično, doktorka htjela da pokaže da imate neki pregled svih onih koji su zaposleni u klinici za genetiku i molekularni genetici, citogenetici, svi oni koji doprinose tome da prosto budete zadovoljni i da imamo divne, prelepe, divne rezultate, trudnoće. Hvala, doktorki. Malo smo se uspavali sa ovim temom genetike, a i prevod, pa je uvek komplikovano ovaj, da se razumemo i da se stignemo. Sad će doktorka Milica da nas... Pazite, mogli bismo možda pitanja. Sanja, možemo malo pitanja? Malo smo ovaj, uspavali ljude. Hoćete, je li ima neko pitanje? Ja ću mikrofon da nosim, pa ćemo posle Milicu i Sanju. Sašu, to ok. Evo, izvolite. Ovako da se predstavim, Marija Obradović. Ja sam nažalost u onoj grupi gde je procenat uspješnosti ispod 10%. Znači, suprug i ja smo u godinama. Ono što mene zanima, imala sam dve neuspešne vantelesne. Znači u jednoj i u drugoj potpuno isti proces je korišćen, apsolutno ništa nije promenjeno u drugom procesu posle prve neuspešne. Pretpostavljam da je trebalo biti neka promena, ali nije urađena. I u drugoj, ono što sam ja primetila da je možda, to je možda neko moje laičko mišljenje, taj posljednji, na posljednjom ultrazvuku veličina folikula je bila 17 i 18 milimetara. Dobila sam taj dan, Meriofert je korišćen, tri doze. Dobila sam injekciju i to veče je data stop injekcija. Izveđeni su folikuli, dobijene tri jajne ćelije, dve su se oplodile i vraćene su mi drugi dan. Znači, nije sačekano treći dan. Moje pitanje je da li je to urađeno, ajde da kažem onako, čisto da bi se uradilo, da li ja u startu te dve nedelje nisam imala šanse da ostanem u drugom stanju ili kako se zove. Eto, to je ono što me buni, taj transfer drugog dana. Znači, nije sačekano treći dan, nego drugi dan. Evo, možda da ja odgovorim na pitanje sa ginekološke strane, poslije možete ovako. Prvo, želim da kažem
Znači, kada su dva postupka, prvi postupak uvijek kažemo pacijentima, to je postupak koji je nama na neki način orijentir. Jer kad pacijent, svaki pacijent je za sebe, svaka trudnoća je za sebe, svaka stimulacija za sebe. Mi prije nego što smo imali pacijenta, ne znamo kako će reagovati. Tako da to što je dva puta rađeno isto ne mora da znači da je bila greška. A sad što se tiče drugog dana i vraćanja embriona na drugi dan, ja moram da kažem da ja veoma često volim da vratim embrione drugi dan. Studije su pokazale da kada imamo dva embriona i kada ćemo vraćati dva embriona, ne dobijamo veći benefit od tog što ćemo mi doći do trećeg dana. Dobili bi možda veći benefit da smo ostavili do petog dana, ali 50% šanse da taj embrion ne dođe do petog dana. Negdje smisao tog vraćanja drugog dana je, otprilike, ja ne znam gdje ste radili kako, ali polazim od sebe, uvijek imam običaj reći pacijentima najbolji inkubator je uterus. Tako da kada znamo da imamo dva embriona, da nećemo ostavljati do petog dana, onda nije greška vratiti drugi dan. Nije greška vratiti drugi dan jer time što bismo vratili treći ne bismo mi dobili puno. Kažem da smo ostavljali do petog, onda bismo možda i ne bi imali embrio transfer, ali često kod pacijenata kod kojih teško dolazimo do jajnih ćelija, teško do embriona, onda ne riskujemo da ostavljamo do petog dana, tako da, evo, volimo da ostavljamo do petog dana, ali zaista procjenjujemo tamo gdje je to moguće. Može. Vratit ću ja i vama mikrofon posle, samo da... Dobar dan svima, moje ime je Marijana. Htjela sam samo da postavim pitanje, koliki su veliki rizici odleđivanja embriona? Sad ne znam kako bi... Da. Ok, moje ime je Saša Vujnić, jedan sam od embriologa koji rade u laboratoriji tamo i u suštini radi se o sljedećem. Znači, najbolje što može da se uradi za neki embrion je da se vrati, a posle toga da se, znači, zamrzne. Ti krioprotektanti, te materije u kojima se zamrzavaju embrioni, su po svojoj prirodi takvi da ih bukvalno štite. Naravno, usled nekoga faktora na koji se ne može računati, tipa greška u manipulaciji, greška u samoj proizvodnji medijuma, može da se desi da embrion ne preživi. Međutim, šanse za tako nešto su zaista, zaista male. Prvo, zato što su to medijumi koji su dobro provjereni od proizvođača koji imaju licence na nivou Evropske unije da su uradili ono što su trebali uraditi, a drugo je to što sam kvalitet embriona koji se zamrzava ne bi smio da bude loš. Ukoliko se zamrzava neselektivno, stopa preživljavanja embriona je slaba. Ja sad ne volim otprilike da baratam nikako tim procentima, to je 48%, to je 28%, zato što nasuprot statistici biologija ne govori brojevima. Biologija je biologija. Međutim, možemo reći, ukoliko je sve urađeno kako treba, da je recimo postotak preživljavanja blastocista, ukoliko je rađen kolaps blastociste, ako želite mogu da objasnim šta je to, okay. Poprilično visok. U suštini, šta je blastocista? To je zadnji stepen u razviću ranog embriona, koja je karakteristična po tome da izgleda kao, najbolje da ju poredimo sa naduvanim dečijim balonom, u kojem se, znači u onom blastocelu šupljini, nalazi tečnost. Ta tečnost bi mogla da smeta pri zamrzavanju embriona, jednostavno zato što bi mogla da se kristališe, što je nepoželjno. By the way, kad sam kod toga, naš kolokvijalni izraz zamrzavanje, laički, u suštini nije pravilan. Embrioni su se nekada zamrzavali, sad se radi nešto što se zove vitrifikacija, znači prevođenje embriona u jedno stanje slično staklu. Znači, poenta je upravo toga da se postigne određeni stepen brzog prevođenja u takvo stanje kroz određeni stepen gustoće i, da tako kažemo, temperature samog medijuma. U tom slučaju izbjegavamo ono što je osnovno kod zamrzavanja i što svi znamo, to je pojava kristala. Kristali bi mogli da unište one strukture embriona koje su nama bitne da prežive, to je unutarćelijska masa i to je trofoektoderm. Dakle, ono što nama tu smeta kod blastociste je faktički ogromna količina
tečnosti koja se nalazi u blastocelu, koji je jedna vrsta šupljine. Jel? Zbog toga se radi kolaps blastociste, koji može da se radi na nekoliko načina i zavisi od opremljenosti laboratorije i zavisnosti od toga koliko je vješt onaj koji radi to. Može da se radi X iglom, što se pokazalo vrlo jednostavno, vrlo efektno i može da se radi laserski. U suštini, probije se trofoektoderm i pusti se da tečnost iz blastocela iscuri. Pusti se da se blastocista skupi u obliku pesnice i samim tim nemaš više taj, tu tečnost u blastocelu i šansa da se stvore kristali i pored vitrifikacije je faktički svedena na nulu. Nakon toga vrši se zamrzavanje kroz tri faze. Prva je pripremna, druga je znači, jedna vrsta krioprotektanta, treća vrsta krioprotektanta i gde je najosjetljiviji za embriologa taj treći deo, gde se u roku od 30 do 45 sekundi znači, mora prebaciti iz te tečnosti na onaj nosač, zavisno od proizvođača koji je svejedno nosač embriona i staviti na minus 196 stepeni Celzijusa. Znači, ili sa sobne temperature na tu temperaturu, ili sa temperature od 37, to zavisi od tipa medijuma koji se koristi. Znači, u tih nekoliko delića sekunde kad ti izvadiš iz onog trećeg medijuma koji je jako viskozan, koji je pripreman i koji je pripremio taj embrion da postane, oslobođen od tečnosti svakog tipa, stavljaš ga na minus 196. Taj odnos brzine i gustine i temperature je jako krucijalan u vitrifikaciji. Pokazalo se da je vitrifikacija za male stvari tipa embrioni, tipa ćelije i tipa embrioni i ćelije je jako dobra stvar na nekim većim stvarima tipa organi, delovi organa ili tako nešto može da dođe do pucanja kao u formi stakla. Postoji rizik, ali ukoliko je onaj koji zamrzava dobar u onome što radi, a embriolog mora da ima mirne ruke i da bude staložen i stabilan, i ukoliko je sve ok sa medijumima, a to se postiže na taj način što se provjeravaju lotovi kada je šta stiglo, da li je ispravno, prati se konstantno sledivost tih medijuma i postupka, šanse da se nešto loše desi su minimalne. I dalje postoje, ali su minimalne. Nema onoga koji će reći kod nas 100% preživljavaju svi embrioni, a da je rekao istinu. To znači da budemo kristalno jasni. To se ne može tako reći, ali da je visoko preživljavanje ukoliko se sve uradi kako treba, jeste. Znači, tad se primjenjuje druga vrsta medijuma koji su suprotni ovima i najkritičniji korak je onaj prvi, za razliku od vitrifikacije koje je, kada je kritičan taj treći korak. Međutim, taj korak je obično mnogo relaksiraniji za embriologa zato što stavljaš nosač u kap medijuma i tu brojiš, već štopaš od 60 do 120 sekundi, zavisno koji je medijum, i posle toga ide u sledeće medijume. Taj postupak jeste malo opušteniji za embriologa, ali upravo devitrifikacija zna da embrionu, ako nije dobro probran za zamrzavanje, odnosno vitrifikaciju, naudi. I češće su šanse da se pri samom odmrzavanju ili pravilno rečeno devitrifikaciji nešto embrionu desi. Jer tu nemaš više onaj faktor, ja sam odabrao embrion kako treba i tako dalje, tako dalje. Dobiješ embrion, neka dobiješ embrion koji stoji zamrznuti više godina i šta ja znam, tako da. Mada bi embrioni koji su zamrznuti bez obzira na broj godina stajanja trebali da budu potpuno mirni, da im metabolizam se ne kreće na minus 196, nema života, time ni metabolizma, ali opet to se ponekad ne pokaže baš kao savršena istina. To je opet ono što kažem, biologija nije, iako je egzaktna nauka, nije nauka koja se može strogo izražavati kroz matematiku. Dobar dan, ne znam da li da ustanem. Ja sam Marina Holibalić, suprug i ja 12 godina. Evo, pokušavamo da stvorimo porodicu i bili smo, 17-18 transfera, što van telesno iz prirodnog ciklusa duža šema, kraća šema. Sad, slušajući vas, kada bi recimo uradili sva ta istraživanja genetska i da je embrion okej, mene zanima koliko dugo je, kako je doktorica rekla, naš inkubator, odnosno materica, u stvari, u mogućnosti da primi taj embrion. Da li tu
Pa zato što svaki put ti moji embriotransferi nisu uspeli, bili su lepe blastociste, sve to. Nismo radili genetske istraživanja. Mene zanima dokle ja, evo sad imam 48 godina, imam još godinu dana šanse, kako ste mi rekli, u Pragu. Pa zanima me dokle moj organizam i da li moj uterus u stvari može dalje da reaguje na transfere. Eto. Evo, sad su mi ovako. Što se tiče vaše godine, vi radite, mislim, razumijemo ono sa donorskim ćelijama, tako da bi trebalo da bude genetika i trebalo bi da budu embrioni dobri. Mislim, dobro ste uočili da je problem u uterusu, međutim, nije samo problem u uterusu, nego je to jedna interakcija i sinergija svega. Analize, kao što je doktor rekao, koje bi trebale da budu, to je sigurno histeroskopija, pretpostavljam da ste radili, plazma ćelije, NK ćelije, to je sve što i ERU, da. Znači, sve ste to radili. Ono što bismo mogli reći da se uradi, a to je što mi veoma uspješno radimo, a nažalost u Češkoj zakonom još uvijek nije dozvoljeno, to je PRP endometriuma. Znači, PRP endometriuma spješuje i aktivira implantacioni prozor. I to ste radili. Da. Znači, to su neke od metoda rejuvenacije. Znači, u određenim zemljama još uvijek zakonski nisu dozvoljene. U mnogim zemljama svijeta se rade. U Japanu su počele da se rade prije 20 godina i pokazuju jako dobre rezultate. Još uvijek se ne rade na velikom broju pacijenata. Mislim, rade se u različitim zemljama, ali znači Srbija je zakon u Srbiji je dozvolio i Ministarstvo zdravlja je ovdje dozvolilo, tako da mi to već nekoliko godina se ovdje radi. PRP endometrioma podrazumijeva da se uzme vaša krv, to je autologno, znači ne uzima se krv nekih drugih ljudi pa se izdvajaju faktori rasta, izdvajaju se trombociti, nego se uzima vaša krv i to je ono što je dobro zbog tog što nema negativne reakcije, mogućnosti da tako kažemo autoodbacivanja reakcije i svega. Znači uzme se, centrifugira se, dodaju se određeni faktori koji pospješuju i dodaju faktore rasta, povećavaju broj trombocita i onda kada se to ubrizgava u endometrium, 72 sata prije embriotransfera i sa ponavljanjem, pospješuje i aktivira endometrium. Endometrium ima svoj implantacioni prozor, prozor za implantaciju koja traje nekoliko dana i bez obzira što je endometrium pripremljen hormonima, ovo ispiranje sa tim ćelijama koje u sebi sadrže odgovarajuće faktore pospješuje i aktivira endometrium i poboljšava ga za implantaciju. Još jedna od metoda, pretpostavljam da ste to radili kad ste radili histeroskopije scratching, odnosno zarezivanje endometriuma, jeste radili to? To je recimo jedna metoda znači, koja se veoma često radila prije nekih deseta godina. Onda je došlo niz istraživanja koje su rekao pa ne pokazuje toliko uspješnost, a onda definitivno je ESHRE u svojim vodičima, pošto ESHRE je znači, naša Evropska asocijacija za humanu reprodukciju i oni i na osnovu istraživanja u svim klinikama i rezultata izdaju određene guidelines, vodiče kako ćemo se ponašati u stimulacionim protokolima i drugim. Oni su definitivno sad ovo što smo imali i što su predložili za ERA test, da pored silnih tih ERA testova ipak nemamo benefit, oni su predložili scratching da ima benefit nakon svih istraživanja. To podrazumijeva znači da u ciklusu prije par dana prije nego što ćete krenuti sa stimulacijom, uđe se histeroskopom u sluznicu maternice, napravi se određeni zarez, stvori se da na neki način plastično rečeno kao ranica koja će učiti citokine, određene medijatore, leukine koji će kasnije pospješiti i biti bolji za implantaciju. To je. Mali. Ima li još? Dobar dan, ja sam Daliborka. Imam samo jedno pitanje, da li se ovdje kod nas u Beogradu u pronatalu radi to genetsko ispitivanje parova?
Hromozomsko ispitivanje parova, odnosno nasledna osnova, se ispituje svuda u Beogradu, parova. Kariotip, da. Ali genetsko ispitivanje embriona, znači preimplantaciono genetsko ispitivanje embriona, može da bude invazivno i neinvazivno. I postoje, znači, taj metoda kojom se uzima deo tog omotača blastociste i analizira, a postoji ta neinvazivna metoda gde se uzima u stvari deo medijuma u kojima se razvija blastocista i analizira se DNK embriona. Ne, ne, mislila sam baš na roditelje, mislim na parove, zato što je doktorka genetičar rekla da se radi. Zato pitam, zato što da li se ovde, da li je to u okviru procedure u Beogradu u pronatalu? Pa ja sad na ispitivanje parova, da li ima nekih genetskih mutacija, šta kako kod parova? To se svuda, nama nikad to nisu preporučili. Ali samo da kažem, znate kako, uzimanje kariotipa i rutinska analiza, opet, to se ne preporučuje nakon prvog postupka, ne preporučuje se ni nakon drugog ako se u toku postupka ne pokažu neke varijacije. Ono što isto još mogu reći, znači kada je u pitanju, to su neke analize koje se mogu raditi na bilo kojoj klinici, i državno i sve, ali ono što je nama bitno, da bismo mi dobili dobar embrion, ono što nam je bitno, to nećemo dobiti iz kariotipa roditelja. Nego ovo što je pričala doktorka, nama je bitna preimplantaciona dijagnostika. Ako hoćete kvalitet embriona, ako hoćete ispitivanje embriona, onda nam je bitna veoma preimplantaciona dijagnostika koja se radi na embrionima. To se ne radi kod nas, radi se u Pragu i svi pacijenti koji trebaju tu metodu, nakon recimo 3 embriotransfera neuspješna, a imali smo dobre embrione, imali smo dobar embriotransfer i ne dođe do trudnoće, onda te pacijente možemo da pripremimo u Beograd, ali šaljemo u Prag da se radi u Pragu. Tako da evo i to je jedna od dobrih stvari i sinergije kad imate grupaciju, znači možemo sve da uradimo u saradnji, ali ta sama metoda preimplantacione dijagnostike radi se u Pragu. Hvala, no to sam baš mislila što je doktorka genetičar pričala, ili koliko sam razumela, ona je rekla i da kad upravo zbog toga ne dolazi do ostvarenja trudnoće, jer mi smo taj slučaj. I ja imam neke mutacije koje nisu MTHFR i PAI1, mislim, rečeno me to nije ništa strašno, ali mi bi želeli još nešto da ispitamo. I sad doktorka genetičar, koliko vidim, da bi se, mislim, prosto to izuzelo, da kažem, da nije to, koliko sam razumela, i neke terapije se radili, šta ljudima odradi se nešto, da laički, ne umem sad da se izrazim medicinski, ali... Da, to je to da se radi. Dobro, ali znači postoji ta mogućnost da šaljete ljude i u Prag ukoliko ovde nešto ne može da se uradi. Tako je. I na primjeru na naš zahtev, ukoliko mi želimo da sve to što može da poveća šansu da uradimo... Znači, postoji mogućnost da se to odradi. Apsolutno, postoji mogućnost. Mi preporučujemo parovima kod kojih smo imali uspješni embriotransfer, ali nije došlo do trudnoće. Radimo u saradnji sa našim kolegama u Pragu, dogovaramo se sve. Ono što vam je isto bitno, tu čak žena, kao što je doktorka pričala, žena ne mora da ima bilo kakve translokacije, nego jednostavno sa godinama ti embrioni postaju aneploidni i onda... Dokazano je da 50% embriona nije za embriotransfer. Znači, a što su godine starije, vidjeli smo i do 70%. Tako da tamo gdje postoji mogućnost da se uradi, mi također rutinski ne radimo PGT kod žena koji imaju jedan embrion ili 2 embriona, i tu isto je problem. Tako da je potrebno nam je da imamo više embriona, jer znamo da 50% pacijenata će ostati bez embriotransfera što su godine više. Tako da nam je veoma bitno da imamo, recimo, idealan broj je 4 embriona, pa se radi preimplantaciona dijagnostika i u tom slučaju mogu da se izdvoje najbolji embrioni. I ono što je činjenica i što je doktorka pokazala je da ti embrioni u 60% slučajeva koji su testirani i koji su pokazani kao euploidni, u 60% slučajeva mogu dati trudnoću. Bez obzira što za godine nemamo taj procenat toliki.
Da, i to je, i to je, to je ta situacija koja u stvari svima predstavlja problem. I opet se vraćamo na onu priču, znači idealno je da žena što ranije ide u postupke vantjelesne oplodnje, kada su žene mlađe svima je lakše, jer onda nam je mnogo šira paleta djelovanja i svega, moramo, eto. Jeste, to nije uvek moguće, znamo i to. Jel ima još pitanja? Možemo. Pa ću da se vratim kod vas gore. Da, mi, evo samo još sam željela reći što sam naglasila, mi pripremamo, znači ne samo da pacijenti, mi sad trenutno imamo, pacijenti idu u Prag. Mi pripremimo pacijente za stimulaciju i sve, onda odlaze u Prag i tamo se radi dijagnostika. Trenutno smo u fazi pripreme da naši pacijenti rade postupak i ovdje, da se uzmu embrioni i da se ti embrioni zatim šalju u Prag, da se tamo radi analiza i da se tamo radi preimplantacijna dijagnostika. To se radi u nekim klinikama u svijetu, tako rade, jer u stvari otvaranje klinike za genetiku nije jednostavno. Čak recimo u Beogradu i u Srbiji nemamo tu mogućnost, pokušavalo se, ali nemamo mogućnost da se radi preimplantacijna dijagnostika, pa je to jedan rutinski posao da se iz drugih centara šalje u jedan centar sabirni, tako da mi smo sada u fazi pripreme i mogućnosti da iz naših centara iz ovdje sa Balkana, iz regiona, šaljemo u Prag gdje će se u Pragu analizirati, što će biti još jedna povoljnost za pacijente i opet vraćamo se na ono šta je značaj grupacije, da smo dostupni, bliži i lakše organizovani pacijentima, da je pacijentima sve više omogućeno. Možemo dalje s pitanjima? Može ovaj pitanje. Ako se radi sa doniranim reproduktivnim materijalom iz pronatal banke, koji je procenat uspješnosti? Da li je to ovih 60% što ste rekli ili je... Kao što je rekao doktor na samom početku, najveći uticaj na uspeh embriotransfer, odnosno na rođenje živog i zdravog deteta, jesu godine majke, odnosno mladost jajnika, to jest mladost jajnih ćelija, jer se mi rađamo sa našim jajnim ćelijama i ne proizvodimo ih ponovo, već one su u nama nezrele, ali stare zajedno sa nama. A ako se koriste jajne ćelije, odnosno donirani materijal iz Praga ili bilo odakle, a posebno iz Praga, koriste se jajne ćelije mladih žena koje su ispitane kao što se ispituju sve žene koje inače idu na vantelesnu oplodnju i naravno da je uspešnost mnogo veća. Naravno da i naš organizam, odnosno organizam recipijenta, žene koja prima embrion, takođe ima uticaj na uspešnost, odnosno na to da li će doći do trudnoće i živorođenog deteta ili ne. A procenat zavisi od mnogo faktora, ne samo od godine, mislim od embriona. Ta celková úspěšnost, když vezmeme úplně všechny ženy jako dohromady, tak jak bylo v tom grafu, je asi 40% na narození živého potomka. Što se tiče kompletnu uspešnosti, ako uzmemo u obzir sve, kada govorimo o rođenju živorođenog deteta, znači rođenja deteta, da, je otprilike oko 40%, uopšte. Když se budeme bavit ale o ženě, která nemá myomy, endometriózu, žádný další jiný faktory, interní onemocnění a podobně, tak se dostáváme na nějakých 50-60%. A ukoliko oduzmemo toga da nema nekih drugih faktora koji utiču, kao što su miomi, polipi, endometrioze ili tako nešto, onda se povećava ta šansa i do nekih 50%. A není to jako šanca na tjehotenství, ale na porod živýho plodu? Ali ovde ne govorimo o šansi da dođu do trudnoće, ali govorimo o porođaju, znači već do rođenja živog, zdravog deteta. To je razlika između same trudnoće i rođenje živog, zdravog deteta. Možemo dalje? Ja sam dobila. Ja sam u
stvari htjela da pitam, da li ima svrhe raditi testiranje embriona ako dobijemo jedan ili dva embriona, ali smo prosto prinuđeni da vratimo to što imamo, ali tako mislim? U genetiku, jesi, mame, jedan. Ako nekoliko stimulacija dobijamo uvek jedan ili dva embrion, čemu onda testiranje? Postoji i druga mogućnost, znači ti embrioni mogu da se zamrznu i onda može da se skupljaju i da se na tim embrionima koji su skupljeni gdje imamo veći broj može da se radi preimplantaciona dijagnostika. Ali kada dobijete samo jedan u tom ciklusu, nema svrhe. Možemo dalje? Nešto... Jeden nebo dvě embrya určitě mají význam vyšetřit v případě, že se jedná o nositele nějaké translokace nebo monogenní choroby a pokud není šance na zisk dalších embryí. Ale z finančních důvodů je dobře střádat embrya z několika cyklů a pak je vyšetřit všechna najednou. Ispitivanje jednog ili dva embrya, embriona ima postoji, mislim, razlog ako postoji neka konkretna genetska neka transmutacija ili neka translokacija monogana koja bi mora da se ispita. Ali zbog finansijskih razloga i svega ovog ostalog pripreme dužine, onda je ovo što je govorila i profesorka, da je u stvari u tom slučaju ako postoji jedan ili dva embriona, onda se predlaže da se ti embrioni sakupe, bar više, da bi se onda nakon toga radilo to genetsko ispitivanje. Ali ako postoji konkretna neka genetska mutacija ili translokacija, onda to mora da se ispita i na jednom ili na dva embriona. Vyšetřujeme i jedno nebo dvě embrya, ale právě v těchto těch indikovaných případech s nějakou genetickou vadou a že tam není naděje na zisk nebo v dostatečné horizontu časovém, že není šance na zisk více embryí. Znači, ukoliko postoji neka medicinska indikacija gde mora da se ispituje, onda naravno radimo ispitivanje na i jednom ili na dva embriona. Ukoliko ne, onda to je, ili sakupljamo embrion ili naravno u dogovoru sa pacijentima se odlučujemo. Imamo još pitanja? Poštovanje svima, moje pitanje je samo za embriologa, da li postoji rizik uopšte i koliki ako postoji vezano za transfer embriona, pošto sam čula ste malo prepomenuli mogućnost prebacivanja u Prag, moje pitanje nije bilo vezano za Prag, ali generalno između dve klinike, na primjer, ako bi bila postojala transfer, da li uopšte postoji bilo kakav, da kažem, pošto, ajde da kažem, po internetu postoji raznih informacija da je to nešto što možete šteti, ne šteti, generalno da li postoji rizik i koliki ako postoji. Pošto se radi o minus 186 stepeni, vidim, mislim, 196, tehnička stvar, da kažem. Ok, nebitno, 186, 196, nema metabolizma. Sve do 130 i nešto, kako se zove, postoji mogućnost da se metabolizam ne uspostavi. Kad se podigne iznad minus 136, nema povratka nazad, ili ga odmrzneš ili propadne. Mogućnost postoji u smislu, mi dođemo u kliniku, pokupimo materijal, desi se saobraćajka ili tako nešto napolje. Znači, mogućnost za tako nešto uvijek postoji. Međutim, što se tiče same manipulacije, najbolje da ju opišem kako to izgleda, da biste shvatili koliko je to smanjeno na, da tako kažemo, matematički minimum. Na istom mjestu se sastanu pacijenti, par koji prebacuje embrione i dve ekipe embriologa iz klinike koja preuzima embrione i klinike koja embrione predaje. Nakon što se provere kodovi, da se ne bi desilo, ne daj Bože, nešto, što je najveća noćna mora za embriologa, zato postoji čitav niz tih koraka koji sprečavaju da dođe do nečega što se zove zamjena. Ekipa koja predaje, ekipa koja preuzima i pacijent provere kodove, da li su to ti embrioni, da li se slažu, potpiše se papirologija. Postoji posuda koja se zove smart box. U tom smart boxu se naliva taj tečni azot na minus 196 stepeni i onda se, znači, porcija, to jest nosač na kome se nalazi embrion, sve vrijeme, krećući se kroz tečni azot, prebacuje u onu porciju, odnosno posudicu, koja će da bude od one ekipe koja embrione prihvata. Znači, nijednog trenutka ne bi trebalo i ne bi smelo da nosač na kome se nalazi embrion ili ćelije izađe na vazduh. Zato što su to izrazito male količine tog krioprotektanta i sam embrion je jako mali
I znači dok ti dovoljno da ono 2-3 sekunde, znači izvučeš napolje, tu se zadržiš, ko zna zašto, znači embrion propada. Znači to je nešto što je vrlo stresno i zato što je vrlo stresno, obe ekipe gledaju da to obave što je moguće ono fizički pravilnije. Nakon toga u transportnom kontejneru koji može biti suvi ili da kažemo onaj sa prisutnim azotom u većoj količini, se prebacuje do klinike i onda tamo ga se prebacuje iz tog transportnoga u skladišni kontejner. Znači, šanse da se nešto zaista desi u tome, ja vidim samo dve tačke. Znači, ili nešto na polju, da se desi, ne daj Bože, ili moment nepažnje, znači, ali s obzirom da to nikad ne radi jedan embriolog, već da to rade obično troje, četvoro ljudi koji u tom trenutku to gledaju, nadgledaju, šanse za tako nešto su zaista malene. Znači, samo ga treba držati na toj temperaturi konstantno, njemu se ništa neće desiti. A to se postiže tako što se bukvalno, znači, iz, da tako kažemo, malog kontejnera A u mali kontejner B koji se nalazi u smart boxu provuče kroz azot. Znači, nikad ne izlazi iz tečnog azota. Molim. Dobar dan, i sa moje strane, ja sam Milena, imam pitanje, da li ste se bavili analizom ponašanja pacijentkinje posle embriotransfera, zapravo kakav stil života vodi, da li je potrebno mirovanje nekoliko dana ili je potrebno šetnje zbog cirkulacije u materici, koliko to utiče zapravo na uspešnost embriotransfera? To bi bilo pitanje za ginekologa više, tako da... Jo, klidový režim určitě bez pohlavního styku šetřit se, žádný velký fyzický výkony, užívat medikaci, jakou má doporučenou a tak. Ono što se tiče nakon transfera, svakako se preporučuje mirovanje, ali u smislu ne apsolutno ležanje, nego, da kažem, relativno mirovanje, izbjegavanje intimnih odnosa neko određeno vreme, neki 15-20 dana, prvenstveno korišćenje predviđene terapije, izbjegavanje sauna, bazena, negdje da biste mogli da dobijete neku infekciju. Opet, s druge strane, preporuka je i da postoji neko kretanje zbog cirkulacije i koja je samim tim materice, tako da nema nekih konkretnih ni velikih preporuka, ali sve što treba raditi, umereno, eto to. Bar što se tiče praga. Ima još pitanje? Dobar dan. Ja sam htjela da pitam za PRP endometrijuma. Da li sam dobro razumela da se to radi u Beogradu pronatalu i koji vremenski period treba da prođe nakon sljedećeg transfera, sljedeće stimulacije ili uopšte sljedećeg postupka IVF? Hvala. Da li se može odmah raditi, znači kada se uradi... Ne, znači kada se uradi PRP, da li se radi transfer odmah nakon toga u tom istom ciklusu ili se pravi neka pauza za dalji postupak? Da, ovako, što se tiče PRP, mi radimo PRP endometrijuma, PRP jajnika, rade se niz metoda regenerativne medicine. Što se tiče konkretno PRP endometrijuma, radi se u tom ciklusu u kom će se i raditi embriotransfer. Kada je u pitanju PRP jajnika, radimo ga 3 ciklusa zaredom, zbog toga što će tek poslije tog taj jajnik da da bolju aktivnost i kvalitetne jajne ćelije. Što se tiče PRP endometrijuma, može da se radi odmah. Također, ima i određen broj studija koje pokazuju da može i da se radi PRP endometrijuma i 2 i 3 ciklusa zaredom, pa tek onda da se radi, jer i to... Bitno je taj kontinuiran, ako se ne radi odmah, a može i odmah da se radi. U suštini PRP ima jedno kratkotrajno dejstvo. To je plazma bogata trombocitima. To je ono što se slično radi i u kozmetologiji. To je plazma koja je bogata vašim trombocitima, a u tim trombocitima se nalaze brojni faktori rasta. I oni ne mogu dugo da stoji. Oni jedno vreme deluju, na primjer, na endometrijum i omogućavaju bolju prokrvljenost endometrijuma i samim tim receptivnost, odnosno mogućnost da prihvati embrion. Može sljedeće pitanje? Dobar dan, samo jedno pitanje. Ukoliko postoji endometrioza, da li ima smisla raditi PRP jajnika? Na jajnicima, u jajnicima i ostalo. Pa PRP jajnika je nešto što je dosta novo kao metoda.
kod endometrioze mislim da nema mnogo mogućnosti da pomogne PRP. Hvala. Možemo sad da čujemo doktorku Milicu Ilić. Ja sam mislila da mi nastavimo u stvari da razgovaramo, jer čini mi se da je ovo malo dinamičnije nego da mi držimo predavanje. Lepo je što ste se upoznali sa time šta mi kao pronatal grupacija radimo. Ono što je lepo kod pronatala je da mi jesmo jedna velika grupacija, ali svaka porodica ima svoju kuću i mi međusobno jako lepo komuniciramo, tako da ne delujemo kao neka glomazna korporacija. Ja sam htjela malo da razgovaramo o tome koliko je važna i šta vi mislite o tome koliko je važna psihološka podrška tokom IVF procesa i kada je važno nju uključiti. Roditeljstvo kao jedan od najizazovnijih poslova u životu je svakome nas na pameti od malena i niko kad smo mali ne dovodi u pitanje to da li ćemo moći da postanemo roditelji ili ne. Danas se mnogi odlučuju i za život bez dece i to moramo da razumemo jer takve su društvene prilike i pravila da se ljudi odlučuju na takav način života, ali pošto smo mi ipak biološka bića i pošto i dalje imamo i potrebu za ljubavlju i da pružimo ljubav i da brinemo o nekome, imamo nagon, naročito mi žene, za roditeljstvom, hvala Bogu te i dalje pokušavamo da postanemo roditelji. Međutim, kao što znate, veliki broj parova i sve veći broj parova se zaista susreće sa ovom preprekom i to može da predstavlja jedan vrlo kratak i uspešan put gde ne postoji nikakav problem i prosto se posle nekog vremena ostvari trudnoća, a nekada se ovaj put može pretvoriti u jedno veoma dugo i mučno putovanje sa puno izazova, puno prepreka i ono utiče, kao što znate, i na emotivni život, i na socijalni život, i na finansije, i na fizičko zdravlje, posebno na odnose u porodici. I zbog toga, da li vi mislite da je psihološka potpora potrebna na samom početku ili kad već imamo neke neuspehe u vantelesnoj oplodnji? E sad, bilo bi lepo da mi svi u stvari to prepoznamo. Pre svega mi, medicinsko osoblje, da prepozna to kada upozna par i da zna da smo mi u stvari prva neka psihološka podrška, a ne samo medicinsko osoblje koje ispituje pacijente šta im je i da ih isprati napolje i da kaže sledeći. Prvo je važno da mi vas dobro poslušamo, da se dobro upoznamo sa vašom istorijom, odnosno sa time koliko dugo pokušavate i koliko ste vi uopšte zdravi inače, i da vas uputimo na dalje ispitivanja. Psihološka podrška je, ja mislim, potrebna onog trenutka kada se suočimo sa tim da nam je teško da ostvarimo trudnoću, jer tu dolazi često do razmirica, čak i između partnera, jer ljudi na različite načine rešavaju svoje probleme. Čak vi kao žena možete različite mehanizme da imate borbe sa svojim problemima od vašeg partnera. Zato je važno da se uključi i neko koji je stručan, koji je stručniji od nas, ginekologa i medicinskih sestara, znači neki psihoterapeut koji bi mogao da upozna načine na koji vi reagujete i da vas upozna kako da vi međusobno spojite svoje reakcije i da zajedno učite mehanizme kojima ćete se boriti protiv ovog problema i da zajedno dođete do cilja. E sad, ono što je takođe važno jeste da mi imamo i realne prognoze. Mi moramo naše pacijente da upoznamo sa tim da koliko god raste procenat uspešnosti, kad vi kažete je li to 50 ili 60 ili 70% ili 30%, mi uvek možemo da budemo u onih 50%, a možemo da budemo i u onom procentu koji nikad neće uspeti. Tako da mi moramo da imamo i realna očekivanja, ali i realni optimizam. Ne smemo da budemo pesimisti, ali moramo da budemo realni u odnosu na to što nas očekuje. Kada govorimo o godinama pacijentkinje koje su
nažalost, ipak presudne u tome, u procentu uspešnosti vantelesne oplodnje. Ono što ja umem da kažem pacijentima i sa čime moram da ih upoznam je da već sa 46 godina života, makoliko žena da je zdrava, njoj se izjednačavaju šanse da ostane trudna kroz vantelesnu oplodnju i spontanim načinima, odnosno kroz seksualne odnose. Jer je šansa već toliko mala da je meni žao da uopšte izlažem pacijente tom putovanju i tom stravičnom i emocionalnom i finansijskom izdatku, a da znam da su šanse otprilike iste, da li ćete pokušavati prirodno ili ne. I zbog toga posle 46. godine najčešće zaista preporučujemo donaciju biološkog materijala. Da li neko od vas ide na neku vrstu psihoterapije? Ja mislim da je ovo, recimo, jedna fantastična psihoterapija i za nas, a i za vas. Jako je važno upoznati ljude koji imaju slične probleme. Jako je važno, mislim da je, da je užasno važno i da ostanete, da sačuvate svoj odnos sa partnerom kvalitetan. To je u suštini krucijalno, jer on mora da vas razume, ali morate i vi njega da razumete. A za to je često potrebna treća osoba koja će vas naučiti kako da priđete jedan drugom. Mi često u našim partnerskim odnosima ili pogrešno osluškujemo svog partnera ili uopšte ni ne slušamo, nego mislimo da treba da završimo dnevne obaveze i da se na to svodi naša potreba, odnosno potreba našeg partnera. Kroz sve ovo možemo da razvijemo i naš odnos. Mislim, kroz neku psihoterapiju. Ono što je lepo, nije samo to, ova priča o psihoterapiji nije samo zbog ovoga što ću vam sada reći, ali kod nas u pronatalu postoji psihološke radionice. I ono što je meni posebno lepo je što te psihološke radionice mogu da budu individualne, a mogu da budu i grupne. Mislim da je jako lepo razmeniti iskustvo ne samo putem interneta, jer to koliko može da pomogne može i da nas razludi potpuno sa informacijama i dezinformacijama i poluinformacijama, ali ovako u kontaktu sa psihoterapeutom, kad nas nekoliko sedi ili vas nekoliko sedi i razmenite svoje iskustva i kad vas ona uputi na to kojim mehanizmima ćete se boriti sa svim stresovima, mislim da to može da bude jako korisno. A zašto je važno naučiti te mehanizme? Jeste zato što naše psihičko zdravlje najviše utiče na naše fizičko zdravlje. Mislim, to znamo da bolesti najčešće potiču od našeg neraspoloženja, tuge, frustracije i tako dalje. Hvala, doktorka. Pa ste htjeli još nešto? Mislim, možemo da pričamo. Da, ja sam htjela nešto što je profesorka zamolila s početka, ja sam to i čini mi se jednom rekla, i baš je zanimljivo da pitamo ljude koji su prisutni kako bi oni voljeli da izgleda njihov postupak. Da li imate neke sugestije, kratke, duge, osim naravno da bude uspešan, je li imate možda nešto što bi lekarima bilo značajno da promene u svom radu, možda... Mnogo je lakše gledati nekoga sa strane nego sebe, tako da bi i nama značilo da znamo šta je to što bismo mi mogli da popravimo u našem odnosu prema vama. Evo, ja mogu da počnem, pošto znamo, mnogo komuniciramo sa ljudima, mi iz Šanse, ne kažem da to ne radite, nego često čujemo da lekari nemaju puno vremena za pacijente, da žure, ne kažem uopšte da je to u pronatal totalno, nisam povezala uopšte s vašom klinikom, nego prosto da dam ljudima neki uvod u temu. Zapravo mi često čujemo da nas je mnogo pacijenata, mislim parova koji imaju problem, nažalost, a definitivno izgleda da je malo lekara u Srbiji, tako da čujemo često da je možda to neki od problema, recimo možda duže vreme za razgovor ili eventualno da vidimo više puta lekara u proceduri ili da ono kako se dogovorimo na prvim konsultacijama, taj lekar bude i na transferu. Ja samo govorim šta smo mi čuli od grupe ljudi koja nas zove. Vi imate reč, možete da kažete, ja ću premjeti doneću mikrofon ili želite vi da se uključite, profesorka? Pa,
Može, mi bismo jako voljeli zaista čuti vaše mišljenje. Dobar dan svima, ja sam Emilija. Pa, što se tiče toga, ja bih više voljela u mojim postupcima da imam neku vrstu posvećenosti, ne znam da me vidite, neku vrstu posvećenosti i malo više vremena i malo više razumevanja i recimo da imam mogućnost da postavim pitanje i da mi bude odgovoreno tad u tom razgovoru i sve, jer sam ja nailazila na to da recimo šaljem mail, ako imam neku nedoumicu da se to dešava, odgovor posle dve nedelje, da nekako nemam dostupnost razgovora sa doktorom. Ne, znam ja da ima i puno pitanja i potpitanja, ali da postoji recimo mogućnost da ja dođem sa spremljenim pitanjima i da mi se na ta pitanja odgovori, ali to je baš redak slučaj. Ja samo želim da kažem da mi to najviše volimo. Kada pacijent dođe kod ljekara i kada mi nemamo jedni i drugi komunikaciju, kada mi moramo pričati, a pacijent nas gleda i misli sve sam ja to već čuo, onda i nama jako težak posao. Mi zaista najviše volimo kada pacijent dođe sa spremljenim pitanjima, jer tako onda imamo najbolju komunikaciju i razriješavamo svu tu situaciju. Mi smo svjesni tog da pacijenti zaista vole da imaju svoje vrijeme i da imaju priču. Nažalost, i mi imamo ograničeno, imamo broj pacijenata, ali nastojimo u pronatalu da obezbjedimo, pogotovo kada je prva konsultacija, svi naši ljekari, Milica, Jelena, Ivan, jako mnogo pričaju sa pacijentima, jer to nam je jako bitno zbog tog. Sad ćemo, mi smo čak se šalili na tu temu da ćemo noćas zbog naših ljekara ostati do ponoći, jer oni drže i po sat i po konsultacije, ali nama je to... Nećete sigurno, ja sam tu da vas... Da, Dragana, vi ne znate, i sestre se uvijek šale. Mi baš, hoću da kažem, to je nekako imamo, tu su i naše sve osoblje, oni su tu došli, tu su da vas podrže, da pričaju sa vama, jer mi mislimo da nije samo bitna priča između ljekara i pacijenta, nego između cjelokupnog osoblja koje je klinici, jer tako najlakše dolazimo do rješenja. Ja radim 30 godina, sam radila sa pacijentima, radila u IVF. I ono što je moje iskustvo, to je da pacijenti veoma često dođu i ti pacijenti prvo se prepadnu, drugo se blokiraju, treće kada izađu od ljekara kažu je sad znam šta sam htio pitati. I naš zadatak ljekara koji sa vama pričamo i radimo konsultacije da vas razumijemo i da izvučemo iz vas ono što u stvari nama treba. Jer vi normalno niste ljekari i često vi ni ne detektujete taj problem. Ono što je nama bitno ne mora biti bitno vama i obrnuto. Tako da to je jedan kompleksan proces. Mi zaista smo svi u tome. Drugo, ukoliko mi vas bolje razumijemo i odgovorimo na sva vaša pitanja, lakše ćemo doći zajedno do rezultata. I to je onda odgovor na to da mi volimo i želimo da pacijenti dođu sa svim pitanjima, koliko god je dugačak taj spisak, nama je to najdraže. I ovo što je rekla doktorica Milica, mi mnogo pričamo o toj psihološkoj podršci, jer smo mi svjesni da ne možemo mi kao ginekolozi odgovoriti na sva pitanja. Mi ćemo vama dati odlične i precizne odgovore kada su u pitanju vaših hormoni, kada su u pitanju folikometrije, terapija i sve ostalo, a često na ta pitanja potrebno je da odgovori i psihoterapeut, da se uključi u određenu psihološku podršku i zbog tog smo danas izdvojili to kao jedno od najbitnijih pitanja pored svih ovih medicinskih pitanja o kom treba da pričamo i zato evo već godinu dana od kako smo organizovali taj holistički tim imamo organizovane radionice, tako da mislimo da i ta pitanja treba da zajedno sa vama i kao što je rekao dr. Kamilica, neko treći koji je obučen prođe. Evo, ja se nadam hvala, malo opširnije, ali sam stvarno željela da kažem da je to nama jako, jako bitno i da mi zaista stavljamo fokus i na to. Da, evo, ja bih htjela da kažem da mislim da smo mi žene jako jake u svim ovim procesima, naročito sad kad čujem da ja sam eto godinu i po dana u tom procesu, ali čujem da ima žena koje su mnogo, mnogo duže i treba stvarno ta
dobra psihička priprema i snaga da se sve to izdrži. Ja jednostavno imala sam jako loše iskustvo, taj drugi proces sa doktorkom, neću da imenujem, jednostavno vi se svi znate, ni kliniku neću reći i sve to. Imam 43 godine i jednostavno realna sam po pitanju svojih godina i ne zanosim se, naravno da sam bila optimista da uspe iz prve, ali jednostavno nisam klonula što nije uspelo, idem dalje, jednostavno sve to. Imala sam jako neprimerene komentare vezano za svoje godine. Kad sam pitala na konsultaciji, dobro doktorka, šta ja da uradim drugačije, da li treba nešto drugačije da uradim, dobila sam odgovor, pa kad biste imali 10 godina manje, što je vrlo neprimereno. Konstantno tokom cijelog procesa je bila ta naznaka na moje godine, da jednostavno i to što je dobijeno 3 jajne ćelije, da je to normalno i moguće, da je kad je bilo razgovor pre transfera, da eto moglo da se desi i da uopšte ne budu oplođeni i sve to. Možda jednostavno, i sad ja ne znam, mislim stvarno ne znam kod vas kakav je pristup ženama koje su u godinama i sve to, ali kažem jednostavno tu sam imala baš jako, jako loše iskustvo. Sad ću promeniti naravno kliniku. Mislim da jednostavno samo malo možda drugačiji pristup ženama koje su sad ajde kažem u godinama i ne forsirati toliko njihove godine, nego jednostavno raditi normalno, mislim, jednostavno, naravno, mislim, ne očekujemo mi da ćemo imati 12 jajnih ćelija, ok, bit će 3, zadovoljni smo sa 3, ali ne toliko potencirati te godine. Ja moram da kažem da vi niste baš u tako odmaklim godinama, da vi reproduktivno niste mladi, za reproduktivni period niste, ali niste neko kome bih morala nekoliko puta da kažem da mi je žao što imate toliko godina. Ima žene koje su veoma svesne i svojih godina, ima onih koje nisu. Postoje žene koje uopšte nisu svesne da su im šanse male, tu vidim da nema takvih i njima moramo da kažemo, jer ja zaista mislim da mi imamo odgovornost da kažemo kakve su šanse ženama. Ovo nije nešto što mi prolazimo, mislim, kao nešto usputno i da ne košta to, košta užasno mnogo ljudi, uzimaju kredite i mi nismo najbolji drugovi i drugarice koje ćemo da vas potapšemo po ramenu i da kažemo ma ajde idemo, 100% ćemo da uspemo. Mi moramo da vas upoznamo sa šansama, ali moramo da verujemo da ćemo iskoristiti sve šanse koje imamo. Da. Ili ima još neka sugestija? Samo komentar na ovo što je doktorka rekla. Jako dobro to što ste rekli, znači po meni je jako bitno da kažete koje su šanse. Znači, tako da, koliko god to bilo bolno ili ne, tako je, to je fair. Naravno da postoje razni načini na koji to može da se kaže, ali moramo da kažemo. Tako, hvala vam. Sugestiju neku, znači pristup nam je jako važan, iskrenost je jako važna. Normalno opšta kultura, to neću ni da pominjem, mislim, to bi trebalo da bude neka osnova komunikacije svake. Je li ima još neka sugestija? Individualizacija terapije. I ja sam htjela da dodam nešto, mnogo ljudi se recimo, mislim, nedostaje im to objašnjavanje šta im se radi.
recimo, ne znaju, nagađaju, ne znaju u papirima ni koliko su embriona imali, ni kakvi su im bili embrioni. Recimo, to ih isto zanima, možda ne u prvom postupku ili u postupku koji je u toku, jer tad razmišljaju da li će da uspe, opterećuju ih možda ta trenutna situacija, ali kasnije kada se završi procedura, recimo, mnogi ne znaju šta im se radilo i zašto im se nešto radilo. Tako da možda neka informacija, ne mora to da bude naširoko, niti stručno, nego čisto, eto, ljudi da imaju pojma o tome šta su, mislim, to je sad neko moje iskustvo, ne znam, definitivno smo negde sumirali tu priču, pa evo, Sanja, ako vi želite još nešto da dodate, izvolite. Želim, zato što mislim da je to jako bitno da pacijenti znaju šta se radilo i kako se odvija proces. Iz tog razloga kod nas pacijenti ne obavljaju konsultacije samo sa ginekologom, nego imaju konsultacije sa anesteziologom prije aspiracije, da im se kaže koja će anestezija biti, koliko će trajati, kako će se osjećati. Imaju konsultacije sa embriolozima, pogotovo prije embriotransfera, gdje im embriolog objasni šta je bilo sa njihovim jajnim ćelijama, koliko se oplodilo, koliko je embriona bilo i koji će se vratiti, kakvom su kvaliteta, i na kraju imaju poslije embriotransfera konsultacije i sa ginekologom, koji im onda kaže, mislim, šta je urađeno i kako treba i dalje da se. Mi mislimo da je to, mislim, ovo što ste rekli, osnovno pravo da ljudima damo prave informacije, jer kad dajemo prave informacije, svima je lakše. Mi smo zahvalni, mislim, zajedno smo i prije razgovarajući svi između sebe i sa pacijentima došli do tog što ste i vi, Dragana, rekli, i pokušavamo to popraviti, pokušavamo promijeniti i način ponašanja prema pacijentima. Ja imam svojih kolega i znam kolega jer sam dugo u ovome, koji znaju da kažu ženi, mislim, pa šta hoće, ima toliko godina, ja kažem, pa gledaj, mislim, nije u redu takav pristup, pa kao nisam rekao ništa loše. Ovo što je Milica rekla, bitan je način kako se pristupa ljudima, jer mi znamo da ljudi koji su u IVF-u su veoma vulnerabilni. To je užasno težak postupak, emotivno, fizički, na bilo koji način. Pokušavamo to da razumijemo, naravno, i mi imamo propusta, zato nam je bitno da ih imamo što manje, u čemu nam vi pomažete. Zato smo i sretni da smo imali ovu radionicu, zato smo i željeli da napravimo radionicu, zato i radimo na edukaciji pacijenata, jer smatramo da pacijente, da je nekako najveća vrijednost znanje, i što više edukujemo pacijente o vantjelesnoj oplodnji, da će se oni lakše nositi sa svim postupcima. Mi smo, i kad prođe radionica, otvoreni za sve vaše sugestije. Imate naš mail kontakt@pronatal.rs na koje možete postavljati pitanja, možete dobiti odgovore. Našim kolegama u Pragu također uvijek možete da postavite pitanja, imate koordinatore koji su odgovorni za pacijente sa naših prostora koji govore naš jezik, i oni će vam sigurno dati sve informacije. Znači, za konsultacije uvijek imamo radionice na kojima možete da dobijete i druga znanja i mehanizme kako da se nosite sa postupcima. Pratite, mislim, ovo da ne bude sad, ali zaista objavljujemo uvijek sve što se dešava i sve što radimo. I mi smo zaista potpuno, potpuno otvoreni za sve vaše sugestije i za sve što možemo zajedno unaprijediti da nam bude bolje. Izvolite. To će biti kraj. Posle ovoga zaista. Ja iz moje prakse, ja radim psihoterapiju i sa parovima, i ono što se u mojoj praksi pokazalo da gde je potrebna najviše podrška jeste u stvari nakon negativne bete. I tu je nešto što treba da se pojačavi kao privatna i velika ovako korporacija, mogu da kažem, to možete sebi da priuštite, da posle negativne bete napravite neku konsultaciju u trajanju pola sata, prosto malo da se čovek negde sanira u tom akutnom nekom psihičkom stanju. Ja samo da dodam da baš od toga i boje se da pitaju, nesigurno si, ispričaju nam svoju neku priču ličnu i tako dalje. To je prosto veoma važno, videli smo. Tako da smo prvo su postali koordinatori, prve smo zbog prevoda, zbog tog prvog kontakta, zbog svega ostalo, a na kraju se ispostavilo da je dobro imati koordinator.
koordinatora i češkog koordinatora za češke pacijente, jer je uvek tu i van radnog vremena za sve odgovore, upravo za to što prosto vrlo često za negativnu betu, da popričate sa njim, sa parom, mislim, za sve drugo. Upravo taj koordinator je veoma bitan, a zato hoću da naglasim, znači ne samo za to da postoji tu zbog neke organizacije, prevode i tako, ali upravo za sve tih, sad što sam čula par pitanja što ste vi napomenuli, nekada zaborave da pitaju embriologa i to, tu smo mi i u stvari svi koordinatori na svim jezicima, uključujući za češke pacijente, da bi mogli da im to sve objasne i da eventualno pitaju, da kažu što smo shvatili da je veoma važno. Jer par minuta ili 10 minuta priče posle negativne bete je veoma bitno za svaki par i onda mi smo uvek tu a posle da to kasnije sa doktorima i dalje, što se tiče dalje neke procedure. Tako da se slažem sa vama da je to važno. Dobro, hvala puno našim gostima iz Beograda, iz Češke, bilo je vrlo edukativno, meni veoma zanimljivo, nadam se i publici. Hvala vama što ste došli na još jednu radionicu Udruženja Šanse za roditeljstvo. Nadam se bit će ih još, jer ovo je vrlo važno i za nas i za vas i za lekare koji nas leče, kojima se svakako okrećemo svaki put u planiranju svakog postupka. Tako da nadam se da ste uživali, da je bilo zanimljivo i da se vidimo ponovo za neko vreme. Eto. Prijetno svima, hvala.